Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u emisiju Otvoreni ekran. Kao i svakog petka i večeras, pozdravlja vas Radomir Ćirilović iz studija televizije Kanal 9. Svi normalni ljudi bore se da vode budu zaštićene Ustavom za čiste planine, reke, sela, gradove. To je naš nasušni zadatak jer životnu sredinu moramo doživljavati kao zaveštanje našoj deci i unucima da potomak bude predak. Zato je tema večerašnje emisije Zagađenje u Srbiji. Tako sam je nazvao, a kada se kaže zagađenja u Srbiji, mnogi mogu pomisliti na svašta. Ali ipak večeras ćemo tretirati životnu sredinu. Zato je moj gost večeras uvaženi magistar Goran Čabradi, predsjednik Zelene stranke, kojem želim dobrodošlicu i zahvalan što je došao u moju emisiju. Hvala i vama na pozivu, Radomire, i pozdrav i vama i vašim gledalcima. Molim vas da se predstavite u nekoliko rečenica, bez obzira što se, što kažu, vama dosta zna. I šta su osnovne tačke vašeg programa i zašto manjinska stranka? Pa dobro ste me dočekali odmah na početku svašta, jel? Ako treba se ove predstaviti, ja ću da kažem da sam čovjek koji se, ja mislim, puno zvuči, ali 25 godina je u ekologiji, odnosno u jednoj je oblasti ekologije, to je otpad, bio sam u javnom sektoru ovde u Novom Sadu, u čistoći izgradio, na šta sam jako ponosan, prvu fabriku za reciklažu otpada na Balkanu, to je tad bilo pre 17-18 godina projekat koji u ovom delu Evrope ni postojao i dolazili su i Slovenije i Hrvatske da uče kod nas kako se reciklira otpad. Nažalost, od tada nije mnogo pomereno. Radio sam mnogo stvari, ali sam u politici kao neko ko je video da, nažalost, političari jedino slušaju političare. Vi ste u nekom, isto imate karijeru i u javnom sektoru i u NGO-u, pa verovatno se možete uveriti da političke elite slušaju samo jedni druge ili kad dođu izbore kao slušaju narod, ali u suštini da ne fermaju ostale i ne slušaju ni struku ni nauku. I prosto sam rešio to da promenim, shvatio da jedino aktiviranjem adekvatne zelene politike u Srbiji vi možete uticati kvalitetnije na političke elite. To je razlog zašto sam u politici. Ono što, ako se predstavljam, ja vrlo često volim da kažem, moja žena mi kaže sve to okej, ali ti idi baci đubre i ti to najbolje radiš. Šalim se, ali u suštini, kao i svi, ja sam Novosađan i rođen ovde, volim ovaj grad, volim moju zemlju, vrlo često spomenem da ne dam da su ove kvazi patriote, veće patriote od nas koji volimo svoje ulice i gradove i radimo da oni budu lepši, uređeniji, čistiji, da udišemo i čistiji vazduh. Pitali ste otkud manjinska stranka, jel? A pre toga ću da naglasim, vi ste upravo magistrirali na polju ekologije na državnom fakultetu. Da, to volim posebno da istaknem, ne želim da minimiziram privatne i druge fakultete, ali ipak nekako dajem prednost državnom. Ja sam diplomirao na građanskom fakultetu ovde u Novom Sadu, ali me život odveo da jedan dan nisam radio u tome. Radio sam u javnom sektoru u čistoći kao pripravnik, posle kao tehnički direktor bez političkih partija, oko dva različita direktora. Ja nisam bio pripadnik ni jedne od tih partije, nikad nisam ni mislio da ću se baviti politikom. Izbegavao sam i uspešno 20 i kusur godina, iako sam imao svoje jasne, vrlo, ja mislim čak u to vreme, opozicione političke stavove. Uvek sam smatrao, politika je za tamo neke druge ljude, ja ću da se bavim strukom. Tako da, radići u javnom sektoru, u javnom komunalnom preduzeću, čistoća i od mojih 10-12 godina tamo provedenih, 10 godina na rukovodećim mestima kao tehnički direktor, ja nisam voleo posmatram stvari i da sedim, da prolazi vreme. Imali smo dosta dobru ekipu, jedan period, pogotovo posle 2000. godine, gde smo uspeli da realizujemo i tu fabriku za reciklažu. To je prva na Balkanu bila velika investicija koja je urađena maltene bez para. Pare su vraćene od sirovina koje su prikupljene. Tako da sam vrlo ponosan na to, jer sam, mislim da svako od nas treba da radi za svoju zajednicu. Svako od nas treba da doprinos toj zajednici, a ne da se zatvori u svoje male
kapsule, stanove, ulice i da nas ne interesuje šta je dalje od toga. Tako da je i magistratura u stvari logičan potez. Ja sam na Tempus centru, cenjeni profesorki Miloradov, ja mislim pola Novog Sada zna, bio magister, osušao 2 godine, iako sam bio jedan od boljih studenta na građanskom fakultetu, ja sam završio na drugom kraju. Ali niste bili najbolji u istoriji fakulteta. Ne, najbolji nisam bio i bilo je boljih studenta, ali sam bio dosta uporan i čak sam pri kraju studija, meni je to zanimljivo, ja danas pripričavam moje deci ili prijateljima, već sam zasnovao porodicu, supruga i ja, podstanari, za volike stoliće sam jednu godinu dana, tada se godinu dana na građanskom fakultetu radio diplomski rad, crtao crteže, proračune radio i obično sam voleo da radim cele noći. Ja najbolje funkcionišem noću i onda mi je bilo... I onda odašte u politiku? U politiku ne, onda, naopako, ja sam tada izbjegavao, ali politiku, niz slučajnih okolnosti zašto politika, a na kraju neka moja želja i upornost da je sad ne damo, moramo da izgradimo, moramo da uključimo što više ljudi koji nisu bili u politici, jer, kako vam kažem, ja sam dosta kivan što nam 30 godina isti ljudi kroje politiku. Ili promene političke dresove, ili ne menjaju partije, ali te partije promene kurs, pa su sa jedne strane pređu na drugu političku mapu i mislim prosto da puno nas koji smo posmatrali to godinama i decenijama, treba se uključimo, treba da se angažujemo, nije to stvar koju ćemo sad završiti za izbore ili jednim komentarom na Facebooku, prosto moramo biti, mi smo deo ovog društva, ne možemo dopustiti uzanom krugu nekih pojedinaca da odlučuju ime svih nas. Prosto moramo nametnuti našu volju. Ja mislim da je, prosto meni je zelena politika bliska. Ideje koje su stoje uz zelene nisu samo ideje ekologije, ako to ljudi najčešće misle. I jako insistiram na tome da pokažemo da je zelena politika mnogo šira, da nije samo politika sadnje drveća i, ne znam, čišćenja pikavaca, nego da je to jedan širok spektar politike koja obuhvata i nenasilje i socijalna pitanja, zaštitu ugroženih. Mi smo na prošlim izborima kao jedno od top tema naših je bilo legalizacija kanabisa u medicinske svrhe. Mi smo prva partija koja je imala hrabrosti pre par godina da izađe sa tim u javnost. E sad, mi nismo vlast, mi nemamo veliki broj odbornika, poslanika, pa ne možemo da sprovedemo. Ali ja mislim da je nekad dovoljno da vi načnete neku temu i kad je načnete da otvorite pore u ljudima da razmišljaju o tome, a onda u krajnjem slučaju i donosioci političkih odluka koji to treba da donesu u interesu građana. Dakle, stavljanje motivi u politici, imali ste posao i odličnu karijeru pre toga, kao što smo čuli večeras, kao lično i što znam, i za sebe kažete da niste običan političar. Kakav ste onda? Neobičan. Koji je vaš najveći uspeh? Neobičan. Koji političar nam dođe u majici ovde ispod cekola? Dolazi svi sa kravatama i ozbiljni. I zašto manjinska stranka? Objasnite naše gledalce. Evo ovako, ja imam mnogo zloupotrebe u javnosti oko toga. Naravno je želja političkih elita, ne ove sada dominantne i vodeće, nego poslednjih decenija svaka vodeća stranka je to pokušala da minimizira ostale stranke i da svede političku scenu na možda američki model gde dve partije se menjaju na određen period i to je to. Mislim da evropska praksa i demokratija nije takva, mi pripadamo Evropi, u Evropu idemo i da mnoštvo partija koje postoji omogućava i bolje zastupanje interesa građana. Građani ne treba da se plaše velikog broja partija, ali vrlo često, a to ovi upravo političari vodećih, najvećih partija govore, eto ima stotinak partija. Građani treba da znaju. Izvinjam se, tako je njima priča kada su od nas oteli novce, obezbedili 50.000 primjer radi evra da bi mogli da overe potpis. Ali gledajte vi sada šta oni rade. Oni zamenjuju teze. Kažu jako je puno partija i sad svi mi kao narod reagujemo, pa da, previše je partija, svi oni samo za pare uzimaju od budžeta. Nije tačno. Znači, građane Republike Srbije jednako košta jedna partija ili 100 partija. Građani plaćaju partije koje su u parlamentu.
I sve im je jedno da ih je tamo 250, koliko ima poslanika, ili je jedna partija koja ima 250. Građani sa tim koliko ima partija nemaju ništa. Partija koja je registrovana, a nije u budžetu, je trošak ljudi koji su osnovali tu partiju. Država je danas jako restriktivna, finansijski izveštaji su detaljni, revizori, sve skupo. Znači, to nije igranje nekoga ko će da registruje partiju, je bi registruo. S druge strane, šta vi imate apsurd? Zašto je manjinska? Moram da vam odgovorim. Imate apsurdnu situaciju da u Srbiji su nam svima garantovana niz prava, jel, Ustavom, pa između ostalo garantovani pravo na političko delovanje. To znate, svakom od nas je garantovano pravo da politički delujemo. Međutim, šta ova država uradi? Nižim aktima od Ustava, zakonima, vam sreže kako možete da politički delujete. Znači, najvišim aktom vam je omogućeno... Odnosno, zakona naprave direktive. I zakonom vam kažu, da, ali morate da imate 10.000 potpisa. Overa potpisa košta 360 dinara, neka taksa, pa zavođenje tog potpisa za 10.000, tu izađe 5 eura po potpisu. Znači, vi dođete u situaciju da u zemlji Srbije, ako imate političku ideju, vi i ja možemo da imamo političku ideju, pa mora nas 10.000 da stoji u redu, da imamo političku ideju i onda možemo da se u Srbiji bavimo politikom. Imate primer susedne Hrvatske, ona je zemlja u Evropskoj uniji. Tamo se političke stranke registruju s 200 potpisa. Zašto u Srbiji ne uvedu to? Pa niko od nas normalan se neće registrovati kao manjinska partija. Kako vam kažem, to je način, jer neću da dugujem pare tajkunima, neću da nemamo 50.000 eura, hoćemo da se bavimo politikom, imamo autentičnu političku ideju, imamo ljude koji su autentični u toj politici, imamo ljude koji nisu ničiji pijuni. Znači, recite mi kako ova zemlja, kako biste se vi bavili politikom u ovoj zemlji? Znači, imamo opciju da uđemo u dve najveće partije. I da budete poltron tamo i tako. Naravno. A možda vi imate neku novu političku ideju koju će građanima da doprinese. Pa nije interes svih nas kao društva da ti i ja lako registrujemo u političku stranku. Građani moraju znaju da to nije trošak građanima. Nikakav trošak. Da li ima političara koji prave političke stranke da bi bili na televiziji, da se slikali, vole da gledaju novinarke, vole ne znam šta... Pa verovatno ima. A da li smo svi takvi, a ja vam tvrdim da nismo. Ja bih vas molio, gospodin Čabred, obzirom da imamo dosta pitanja delikatne koje ćemo obraditi. Pre svega želim da vam se zahvalim u ime gledalaca što ste na jedan jednostavan način objasnili zašto se u Srbiji pojavljuje toliko manjinskih stranaka, da je to jednostavno država, odnosno određena politička oligarhija. Bravo, odlično. Drugi niz godina i decenija je to smislila da bi što manje ljudi bilo u parlamentima, u republičkom parlamentu. Mislim, kako vam kažem, ta vara je kolika jeste, krokodili su se nagojili i ne vole da se pojavljuju novi, nemate... Vi ste uspeli da... Mogu samo još jednu stvar, izvinite, spomenuli ste. U uvodnoj prvoj rečenici ste spomenuli da je bitno da dišemo zdrav vazduh, da svako normalan će da glasa za vode u Ustav. Ne znam da li znate... Ja sam poslanik koji je u republičkom parlamentu. To sam htio upravo, da. Dobro, da ne zaboravimo, mislim je bitno. Nemojte se, ja sam uvijek spremim za emisiju. Dakle, htio sam da kažem da ste vi naš, što kaže, odnosno narodni poslanik u republičkom parlamentu. Staste otvoreno, vi ste tamo dosta stvari pokrenuli, pre svega iz oblasti kojom se vaša stranka bavi. Prvo bih vas postavio pitanje, odnosno rekao gledalci, imam informaciju da ste glasali za ovu vlast, za ovu vladu, ali posljednji ste glasali, jel ste postavili koji uslov kao republički poslanik? Evo kako vam kažem, kad kažete kakav sam političar, evo kakav. Dosta mi je bilo da posmatram političare koji su ušančeni u svoje rovove i koji 10-20 godina jedni druge u raznim TV duelima napadaju, posle toga kad se isključe kamere ne ponašaju se tako, stvaraju jaz, mislim da političari moraju da imaju odgovornost prema ljudima, znači mislim da, evo, ako mi dozvolite, malo ću otići, da li ste primijetili koju reč danas i političari vlasti i opozicije koriste za
prethodnike ili za aktuelnu vlast. Svi gore je režim. Pa da li mislite da je to u redu? Da li je taj režim, mislim, šta mi vezujemo reč režim uz šta? Svi. Uz fašizam, uz Hitler, je li tako? Da, centralizam nekako. Da. Da li je Vučić i SNS pobedio na izborima? Jeste. Da li ja volim što su, ja bih voleo da smo mi osvojili 50%, ali su ljudi pobedili. A oni isto to govore i za ove prethodne, kaže ovaj prethodni režim. Kakav režim? Pa ti su bili izbori, ljudi su pobedili na izborima. Mislim, naši političari, političke elite, olako koriste reči koje posle u narodu stvaraju možda neke podele i da se to širi kao požar jedan, vi samo kresnete dvrce, a to ode. Mislim da u ovom regionu koji je imao strašne 90-te, to nije dopustivo. Mislim da mi imamo neodgovorne političke elite decenijama i to je problem, protiv toga se borim. Znači, u politici sam da pokušamo da promenimo. Ja ne kažem se ja taj mesija koji će to da uradi, ali hoću da podstaknem druge ljude da uđu u politiku. Ja, kako vam kažem, 20-30 godina uspešno izbegavam politiku, jer nisam ništa lepo mislio o njima. Kad sam shvatio da ne postoji drugačiji način da reaguje, džaba što si ekspert kad ti niko ne sluša, NGO niko ne sluša, javne panele naprave. Ne učestvuješ u odlučivanju. Znači, elita sluša drugu političku stranku. I mislim, to je dokaz, jer gledajte, jedan poslanik Zelene stranke, pa neka je u amanetu u ovom mandatu da je oformljeno konačno prvi put ministarstvo životne sredine izdvoje. Jer ono je uvek bilo prilepak nekim drugim ministarstvima. Ministarstvu poljoprivrede prethodnih 5 godina, pre tog ministarstvu građevinarstva. To je na nivou 2 kancelarije, tamo nekog državnog sekretara, niko ih ne ferma. Sporadna delatnost. I sad gledajte ovo, šta mi radimo. Ja sam opozicija u parlamentu. Ja sedim tamo u delu koji je opozicija. Znači, ne sedim tamo, ja sam opozicija, nisam deo vlasti. I pri formiranju ove poslednje Brnabićkine vlade, na razgovorima kod Vučića, on je mandatar, predsjednik Republike, ja sam rekao, ok, on je nama obrazložio oko mandatara, problemi, razmišlja koga će, obrazložio je stanje na Kosovu, kompleksno je, i onda je pitao kakav je naš stav oko formiranja ove vlade. Mi smo bili nas troje, potpredsjednici moji i ja, i ja sam rekao da je za nas vrlo jednostavno da razumemo ove probleme, ali da je nama cilj, svesni smo naše veličine, imamo jednog poslanika, ne 5 ili 10, ne znam, ne možemo, Bog zna šta očekivati. Nemate ocenjivački kapacitet, ko što je nekad Dinčić imao. Da je vladao faktički decenijama sa nekoliko poslanika. I da ga imamo, ja ne bi ucenjivao, ne vidim politiku kao... Hoće vam kažem, ja sam... Čisto da podsjetim što govnik 1000 evra, znate što nam je ostao dužan ovaj. Pa dobro, ko je poverao, njemu je dužan, da. Mislim, kako vam kažem. Da, izvinite. Htio sam reći... I to je bio vaš uslov da se formira, znači, ministarstvo za zaštitu... Izdvojite posebno ministarstvo životne sredine, imate glas našeg zelenog poslanika. To ministarstvo je izdvojeno i ja sam jako ponosan to. Šta smo time uradili? Omogućili smo da se oformi to ministarstvo, ali druga stvar je, mislim, šta smo pokazali? Da ne mora politika biti politika ukopavanja u rovove i politika, ja volim da kažem, danas je politika u Srbiji svela na Ua Vučiću ili Ura Vučiću. Da neki prave karijere vičući Ua Vučiću, bez da daju konkretan. Ja mislim da su građani željni konkretnih predloga, planova kako će bolje živeti i da ih ne interesuje ni da li je Vučić, ni da li je Đilas ili ne znam ko treći. I kod nas je bukvalno sve svelo na to. A to su elite političke napravile. Ja verujem da većina građana ima većina mimo ta dva bloka koji govore Ura ili Ura Vučić. I pokazao sam bukvalno u parlamentu da to može biti tako. Glasao sam za vladu, ja sam mjesec dana kasnije dva glasao protiv budžeta, to mi je druga stavka gde se vidi koja je vlast, ko nije, pa mi je zamereno, eto, nije glasao iza. Ali u suštini, kako vam kaže, ko će vam pokažem, jer se može deloti u interesu ovog društva, da ne kažem, ej, čekaj, daj da vidim kakav mi je kapacitet ucenjivački. Ja u to verujem, dok budem tako mogao raditi, ja ću se baviti politikom, a ne moram veriti. Od početka svog poslaničkog mandata bili ste član Zelene poslaničke grupe u Skupštini Srbije, verujući da vas okuplja zajednički interes za zelenijom Srbijom, da tako kažem.
ko sve čini tu poslovničku grupu i u kom obliku ona funkcioniše, da mi odgovorite, a pre toga da naglasim, da upoznam naše gledalce, da su u aprilu prošle godine napustili neformalnu zelenu poslovničku grupu, jer je inicijativu zelene stranke, vaše stranke, da pijaća voda bude zaštićena ustavom, podržalo samo 13 od 250 poslanika. Što je prosto neverovatno. Pa nije, nije. To je jedno pozorište koje, kad su kamere uključene, svi smo za ljudska prava, svi smo za životnu sredinu, svi smo za... Ali kad treba na kraju nešto konkretno uraditi, onda stvari stoje malo drugačije. Mi pojasnite smo... to u neformalnu poslaničku grupu. Pa ona postoji, ja mislim, 10 godina. Čine na dobrovoljnoj bazi predstavnici različitih političkih stranaka i poslaničkih grupa, koji misle i imaju želju da je ekologija zaštita životne sredine... A koji imaju svoje stolice da, u Skupštini Srbije. Oni imaju stolice, ali ova neformalna ideja je da tamo radimo na zelenim temama i da nakon tih naših obrada određenih tema, zakona ili analize, kad se vratimo u klupe kod svojih kolega, njih ubeđujemo da podrže ove zakone. Nažalost, to kod nas ne funkcioniše... tamo se lepo ljudi druže, popiju kafice, malo pričaju. I dogovore se oko nekih interesa. Nije tako, mislim, ne mogu ja to da kažem. Tamo sede ljudi... Samo pitam, izvinjam se. Dosta ljudi tamo sedi sa dobrim namerama. Međutim, moja zamerka, ja sam pragmatičan. Ja ako vidim da nešto nema neki rezultat, pokušam da menjam ili tim, ili da vidimo šta možemo da popravimo, da se drugačije uradi. Ja tu nisam mogao da utičem i, iako sam naljutio kolege iz tog neformalnog poslaničkog kluba, juče sam im video koleginicu Lazić, pa sam im komentarisao to, ja znam da sam ih naljutio, ali u stvari cilj tog mog poteza je bio da ih malo postaknem da se trgnu. Moramo imati neki rezultat. Da ne budu samo formalni. Da, moramo neki rezultat da imamo. Evo ovo, apropo ovoga što ste rekli, jeste, podneo sam inicijativu da se vode u Srbiji zaštite Ustavom. Znate kako je do toga došlo? Izvinite, samo hoćemo da kažem... Hoćemo o MHE pričati posle ili da spomenem i sad? Posle ćemo pričati. Dobro. Samo da vam kažem da tu vašu inicijativu podržavaju mnogobrojne udruženja, odnosno civilni sektor koji se bavi zaštitom potrošača. Između ostalog, moja organizacija zaštita prava potrošača podržala je tu inicijativu. Naravno, kolege iz Niša su takođe podržale za zaštitu potrošača. Znači, jel to je direktno zaštita potrošača, odnosno zdravlja? Pa zaštita građana. I osnovna zaštita građana. Jer voda je nešto što je strateški, što ne bi smelo da mrva kane u njima. Hvala vam na tome, divno. Sjajno je, ali moramo... I sad pojasnite našim gledalcima šta je, zašto se to nije prihvatilo kao jedna izuzetna ideja koja zaista mora da nađe mjesto. Pa zato što je jedno pričalo kad se uključene kamere. A onda kada jedan poslanik zeleni donese tamo predlog i kaže, ok, pričate i jedni, i drugi, i treći, pet poslaničkih klubova tamo, sad ne reklamiram te stranke, svi su imali prethodni dan sednicu koji su govorili, nama je životna sredina važna, nama je životna sredina, kao mantru su ponavljali, čak imate klip koji smo napravili mi na Zelenoj stranci, na našem sajtu možete vidjeti, dosta je komičan, prikazuje kako tu izgovaraju, ministra Trivana koji na kraju izgovara, ja vidim da u ovoj sali ima razumevanja za životnu sredinu, i onda Čabradi donosi predlog i kaže, evo deklaracija kojom tražimo da se vode u Srbiji zaštite Ustavom, kao u Sloveniji, ništa, ne izmišljamo toplu vodu, i to podrži 13 poslanika. Nepodrženi poslanici onog neformalnog zelenog kluba u kom sam ja bio. Znači, ni oni nemaju sluha za to. Znači, možda zato što je već određena količina vode pijaće u Srbiji prodat? Ma ne, nije, ja mislim da... Ili to toliko neodgovornost? Ja, nije to, nije ni jedno ni drugo, ja pre mislim da još ti senzori naših političara na životnu sredinu nisu dovoljno razvijeni, da građanima se ti senzori pale ovih godina, pa će i političarima. Kada građani budu zahtevali vode u Ustav, političari će to da urade. Mislim, moj zadatak, moju misiju na Zelenoj stranci, ja vidim da prodrmamo u političare,
koji neće zbog jednog ili sutra posle ovih izbora 10 poslanika Zelene stranke menjati svoje nazore, ali građanima da teme nametnemo tako da oni postaju svesni i da je vazduh zagađen i da kanabis treba da se legalizuje, bar za ove ljude u medicinske svrhe, i da vode moraju biti zaštićene ustavom, da je to naše osnovno ljudsko pravo. Stali ste otvoreno uz građane vezano za Kolubaru. Objasnite i zašto. Evo kako vam kažem, to koliko znam, ja bili ste tamo da ekskurzije u Srbiji organizuju, mislim da je dobro da posećuju evropske zemlje i da naša deca se upoznaju kako naprednija društva su uređena, ali isto tako mislim da pored naših prirodnih lepota koje obilaze deca u osnovnim školama, ja bih obavezno uveo obilazak velikih crljena u Kolubarskom regionu pored termoelektrane ili, ne znam, Krivelja u Borskom bazenu. Smedereva, na primer, isto, Železara, pa da vide kako ljudi žive u okolini. Tamo su automobili crveni od one prašine, a to ljudi sve udišu. Nažalost, videli smo na snimcima nedavno. Mi smo dobili poziv od građana Kolubarskog regiona iz mesta Veliki Crljeni, otišli poseti, bili smo šokirani. Imate jednu veliku neodgovornost, ja mislim, države, jer država je ta koja je osnivač EPS-a, i EPS-a koji ne omogućava da se ljudi rasele, ljudi žive na obodima rudarskih bazena, udišu pepeo, smrad svaki dan, veš im je crn, njih tamo ignorišu kao da ne postoje ili kao da čekaju da umru ti ljudi. A iz tog razloga sam u parlamentu podnio inicijativu da se uvede zaštitni pojas takav da, znači, ne mogu ugljenokopi biti na ivici vaše kuća, tačno se zna 500 metara zelenog pojasa, ako priđeš bliže, moraš ljudima da platiš odštetu. Oni ljudi su tamo očajni, kuće su im popucale, umiru i u EPS-u se ponašaju kao da ih baš briga. Država ih ne pritiska, a Antić, koji je ministar energetike, govori kako imamo, ne znam, najčistiju energiju ili tako svašta se sluša na ovom javnom slušanju, pa me onda iznervira. Prosto mislim da moraju političari imati veću odgovornost prema ne svojim političkim šefovima, nego prema građanima. Moramo, stvarno mislim da bi te ekskurzije obilazcima takvih regiona napravila da ta naša deca jednog dana promene i naprave ovo društvo normalnim. Jer nije u ovoj zemlji sve Beograd ili Novi Sad ili Niš. Ovde ima još toliko stanovnika koji žive van velikih centara. Upravo kada govorimo, što kažu, o produktima energetskih postrojenja, treba nešto da pogledamo kako mi to u stvari finansiramo. Vi ako uzmete račun za električnu energiju, bez obzira koje je distribucija, ajmo uzeti elektrodistribuciju Novi Sad. Jel vi taj račun razumete? Ja ga razumem zato što sam... Ja sam inženjer, ja ga ne razumem. Zato što sam... Ja mislim da su namerno napravili to da zakomplikuju da... Mi smo egzaktno se bavili ovom problematikom analizom računa par godina. I stvarno razumete račun. I stvarno, sad ću da objasnim. Sad ću da... Vi ste prvi koji... E, sad ću da vam objasnim vašim gledalacima. Upravo ste me sada zaintrigirali sa ovom vašom tvrdnjom, odnosno činjenicama. Da analiziramo dve stvari o kojima želim također da vas pitam, a to je izvinjavam se, mikrofon. Eto, iz EPS-a odmah napadaju. Da, napadaju iz EPS-a. Rekli ste, vezano za Kolubaru, pričat ćemo o povici oko mini elektrana, ali pre toga želim da kažem oko računa za električnu energiju. Vi kad uzmete fiksni trošak za električnu energiju, znači trošeni kilovat struje plaćate fiksni trošak, angažovana snaga i troškovi operatera. A da analiziram svih 16 tačaka, apostrofirat ću tačku koja kaže trošak za obnovljive izvore energije. Znači, mi plaćamo obnovljive izvore kroz račun. Sad ću vas iznenaditi. Dozvolite samo. Mi upravo plaćamo mini elektrane kroz svaki račun. U Srbiji potrošač plaća gradnju mini elektrana i isto tako plaćamo, imamo stavku obnovljivi izvori energije. Sad ću vam pokažem na primjeru zašto sam neobičan političar. Pošto bi svaki političar rekao, a vlada, to nije dobro, naplaćuju nam. Ja vidim da je povika na tarifu na obnovljive izvore energije. Međutim, ja sam zeleni.
I ta stvar treba da postoji. U računu? Da. Ali da se odnosi samo na... Ne, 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 nemojte vi da govorite na šta se odnosi. Vi to ne znate. Mislim, trebali bi da imamo neko stručno telo koje zna. Ne kažem da sam ja. Ali nema ga. Ali mora da postoji. A zašto? Jer, hoćete da... Mi smo zemlja koja se u energetskom smislu ponaša kao da je 17. i 18. vek. Pa nama je iz uglja 70% energije dolazi danas. Naravno. To je nekoliko puta više od proseka evropskih zemalja. To je broj jedan uzrok ovog zagađenja koje danas imamo svih vazduh. Ima i drugi uzrok šta je individualno ložište, ali to je broj jedan uzrok. Pa kako ćemo da kao država stimulišemo da se pređe sa toga ako ne guremo obnovljivi izvor energije? Obnovljivi izvor energije nije baš najisplativije. Ne negiram znači, ja to, ja to zagovaram. Molim vas, pustite me. Mora da bude subvencionisano. To da li je to za MHE toliko, a za ovaj drugi vid toliko, to je druga stvar oko koje se... Znate šta je meni primjer? Šta je ekologija? Kad ljudi kažu, pa to je očistiš ulicu. Ne, to je ovo. To je ulaži u obnovljive izvore. Kad pereš zube, dok četkaš, zatvori onu vodu. Vodi računa sam svojim primjerom, ali to možemo vi i ja da radimo kući. Ali država mora da radi pametnije. Država mora pravi okvir i strategiju u koju se mi kao pojedinci uklapamo, u koju se industrija uklapa i da ta industrija sutra, vi i ja otvaramo neku fabriku, znamo da nam je skup filter da ugradimo, ali ga moramo ugraditi. A šta se kod nas događa? Kod nas, vi ja ćemo kažemo, pa to je 200.000 eura troška, bolje da sedem na ručak sa nekim. Ok, ali samo, gospodin Čabradi, slažem se s vama. Znači, država mora da subvencioniše obnovljive izvore energije. Da, ali ja ću vama sada postaviti pitanje, odnosno daću jedan mali kratak komentar. Mogu samo još jednu stvar. Evo, zaboravio sam kaže. Šta mislite kad bi građani pitali da li treba plaćamo porez? Dobro, ne to, ne. Pa 99% bi odgovor bio ne, jer bi svako od nas rekao, pa ja hoću da mi je plata 60% veće koliko ne države. Ne zagovaram ja to. To je ovo isto. Ja to ne zagovaram, dozvolite, molim vas. Ja samo napadam račun električne energije kao predsjednik jedne potrošačke organizacije koja štiti interese potrošača, što mi u bunar bacamo te novce kroz taksu obnovljive izvore energije i troškovi operatera i tako. Samo da vas pitam sve. Samo molim vas ovako. Obnovljivi izvor energije. Sada vidimo koliko stotina hiljada ima potrošača električne energije. Koliko nas plati račun i koliko para se ubere po pitanju obnovljivih izvora energije. Ja sad postavljam pitanje vama kao republičkom poslaniku. Da li znate da mi znamo kao građani da nemamo vetroparkova, da nemamo solarnih panela, da mi ne vidimo produkt tog našeg dinara ulaganja. Nismo se razumeli kad sam ja ovo pokrenuo u smislu da li to treba ili ne. Ispada, izvinite, molim vas. Da plaćamo velike monopoliste. Da plaćamo velike monopoliste i ispada da, zahvaljujući meni što sam platio redovno račun, vi ste kao predsjednik... Kostić ili ko pravi milijon. Da, ne, vi kao predsjednik stranke Zeleni išli ste da podržite građane da ostvare svoje pravo vezano za mini hidrocentrale što uništavaju reke. A ja platio kroz račun da onaj dobije novce od države da to može da radi. To je posebna bolna tema. Vidite koliko to boli, koliko smo kontradiktorni. Račun EPS-a je nečitak, nejasan, obračunavaju se kroz nekoliko stavki, neki različiti kilovati. Meni brojevi jako dobro idu, tabele razumem. Ja račun EPS-a ne razumem. Treba nam jedna emisija za to raz. I ja vas molim, vi napravite tu emisiju. Mislim da mi moramo naterati javni sektor da radi za građane, a ne da za sebe. I ovde imam nekako utisak da je račun svesno tako pravljen da se ne može ovako ući. Naravno, da ne bude transparentan. Što mislim da svakako jedno javno preuzeće ne sme sebi odozvoli. Oko obnovljivih izvora energije. Gde greši naša država? Je li imamo vremena? Puno nam je proteklo vremena. Naša država, imamo utisak, pravi, favorizuje velike koncerne u obnovljivim izvorima energije. I to je problem. Možemo gledalce uključiti, pozivam realizatora. Pojenta je da stimuliše vas, mene,
hiljade nas malih da uložimo po nešto malo, da i se onda priključimo u energetski sistem. Ali država mora da dala neke subvencije da ja na moju kuću mogu da postavim, na primjer, panele solarne i tako dalje. Tako je, subvencije obavezno moraju biti od strane države. I da se odrekne poreza od 20, odnosno PDV-a od 20%, da bih ja mogu da kupim stiropor i tako dalje. Gde su tu posticaje? Mi smo dotekli puno tema, molim vas, zamirit će nam ljudi. Naše mere za zagađenje vazduha jedini smo konkretno predložili. Kako gledate na to? Jedini smo konkretno predložili za MHE 5 tačaka. Na toj konferenciji je bilo nula medija, interesovanje je nula, a kada pravite poviku i ispred predsedništva UA Vučiću, MHE, dođe 10 televizija. A to u Avučiću nije rešenje. Mi smo jedini koji smo rekli, ja sam rekao neću da to radimo, dajte da vidimo je li problem. U 5 tačaka smo dali predlog kako da se reši problem MHE. E, upravo sad da vas pitam, kako gledate na to da smo ove godine bili izloženi jednom od najvećih zagađenja u Evropi, Evropskoj uniji? Vi ste napravili neko rešenje, kako kažete, kako, koje i šta je suština. I kaže da to zagađenje nije bilo tako dramatično, a vlada je formirala komisiju koja treba pothitno da napravi mere. Kako to nije dramatično? Ja ne znam, meni je tu kontradiktorna premijerka. Jedan dan je govorila da nije to dramatično. To nama kao javnosti nije jasno. Onda je nekoliko dana kasnije osnovala dramatičnu grupu koja se donosi mere protiv zagađenja. Onda su imali dva sastanka, iako ta grupa postoji već 2-3 godine i ranije u vladi, pri ministarstvu životne sredine. Imamo gledalci, izvinite molim. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Pozdravljam vas i vašeg gosta i hteo bi dve stvari. Prva stvar, sviđa mi se što je rekao da ne voli reč režim, a ja ne volim reč kampanja. U tom slučaju se osjećam kao repa kad se vrši kampanja, onda me iseckaju i naprave šećer od mene. A drugu stvar sam hteo reći, pošto je gospodin iz Zelenih, jedina ponovnica u Vojvodini teče između Šajkaša i Đurđeva. Tu ima reka Orolija se zove, a bara iznad toga je bara Orolija. U toj bari ima i pijavica i svašta. I tu dve opštine, Žabalj i Šajkaš, odluče da bacaju smeće u tu baru. A Đurđevo već više godina nema pitku vodu, a upravo tu se nalazi pitka voda. I onda sam ja zvao razne inspekcijske organe, svi su i pokrajinske i opštinske i televizije, međutim svi su se poplašili kao zečevi, niko da odgovori. Pa sad javno, kad god imam priliku, ja se naročito na kanalu 9 javim na to pitanje, a u Đurđevu ima 5000 stanovnika, pa tu bi dobili dobre glasove ako bi bar tu pitku vodu i ako bi spasili reku Oroliju. Doviđenja. Hvala vam lepo što ste se javili, čuli ste vezano za nas. Nisam sve slabo sam čuo. Što se tiče Đurđeva, ponornica reka... Da, nemaju pitku vodu. Nemaju pitku vodu zato što je zagađenost i ona uopšte ne vodi se računa. Svako baca smeće gde stiže i tako dalje. Da, i to je poseban problem, to mislim, ali ako dozvoli, video sam se, razumeo sam se, dobro razumeo, rekao je pozdravlja to za režim i ne voli koju reč, to nisam... Kampanju, jel osjeća se kao repa. Da, upravo je čovjek. Bravo, gospodine, oči da pamtim ovo, svi se mi osjećamo kao repe svaki 2 ili 4 godine. Ovo mi se sviđa i pozdravim još jedno. Dakle, posebno težište je čovjek dao na nečuvanju, što kažu, resursa vodni. Dobro, i to je moglo da se reši sa uvođenjem voda u Ustav. Nije, ja verujem da će se rešiti jednog dana. Da smo sam malo naterali... A gde je tu lokalna samouprava, sada vezano za Đurđevo? Prvo ovako, većina lokalnih samouprava nema... Gde je tu pokrajina, gde je tu... Velike, većina lokalnih samouprava nema kapacitete da uradi tako nešto, nažalost. Je to činjenica i sa druge strane država ta koja mora da daje okvire i smernice i lokalnim samoupravama. Pitka voda danas u 21. veku ne bi trebalo da je u Evropi, u Srbiji problem, a vidimo da u Zrenjaninu jeste, evo sad čujemo da je i ovde kod nas. Meni su, kako vam kaže, kao inženjeru, prosto nejasno da neko ne može tehnički da reši problem pitke vode danas u 21. veku u Evropi. To meni pre liči kao nesposobnost ljudi koji to treba da... 5 minuta do 10, gospodine Čavrde, sad nam je ostalo, čak ako bude više na 10, prekoračujemo. Morate mi kratko odgovoriti na sledeća pitanja.
Gradska deponija ili najveće smetilište u regionu, radili ste u gradskoj čistoći, pričali smo o ovaj separaciji. Gledalac postavlja pitanje, dokle ćemo imati smetilište umjesto uređene gradske deponije, već to, o tome se priča već decenijima, i da li je moguće za grad kulture, što kaže Evropski pa grad kulture? Pa nije, mislim, realno nema smisla. Ja mogu da kažem da je to problem koji je tehničke prirode i da vrlo često imamo ljude na rukovodećim mestima koji ne razumeju i ne znaju kako taj problem da reši. I to je prosto ta politizacija svega i struke. A hoćemo da Novi Sad centrališemo što se tiče deponije? Ne, to je okej. Okay. Novi Sad mora biti regionalni centar. Da, ali pod centar. Kojim uslovima da imamo na depon, umjesto deponiju i dalje ovaj, smetilište? Mi smo dali jedan program gdje za Srbiju predviđamo kao zeleni 19 regionalnih reciklažnih centara, kao što je ovaj u Novom Sadu, ali u Novom Sadu deponija nije uređena i sanirana, tu treba izdvojiti ozbiljan novac i to je posljedica direktno i ta novosadska deponija i bilo koja druga, samo na nekoliko mjesta u Srbiji reši. Da li može javno samo ne može reši. Da imali ovaj, dozvolu za rad ako nema licencu za ovaj, najvažniju stvar? Tako je, ali to sve prolazi, jer nema, znači, kršimo zakon. Je, oni nemaju... Imamo pitanje, kakve nas klimatske promjene očekuju, šta kažete vi u zeleni? Ja mislim da je se vrlo svesno od političkih elita podcenjuje značaj klimatskih promjena i da bio sam prošle godine u Heidelbergu na kongresu svetskih 1000 najjačih klimatologa i menadžera u životnoj sredini, obratila nam se i ministarka životne sredine Nemačke. Njihov zaključak je da planeta ima još 15 do 20 godina da reaguje. To znači nije bila tamo politička poruka, struka je bila u pitanju, znači samo 15-20 godina imamo da reagujemo, poslije toga prelazimo granicu gdje više nema povratka. E, sad šta da vam kažem, Srbija nije velika zemlja i nije dominantna u tome, ali mislim da moramo da uredimo šta mi možemo da uredimo. Gospodine Čavradi, obzirom da planirate da idete na izbore, koji su jel sad u toku da. Narednih mjeseci. I planiramo odluka da izađete na izbore iznenadila mnoge. Šta kažu vaši glasači? Pa ne znam, vidjet ćemo na izborima šta kažu. Znači idete na izbore? Da, idemo na izbore. Zašto ne bismo išli na izbore? Zašto ta odluka, kažete, kratko? Zato ne mogu kratko, ali će probati morate, jako brzo. Morate. Zato što izbori su jednom u četiri godine. Mi ovo društvo možemo mijenjati samo unutar parlamenta, a ne galamići ispred parlamenta. E, zato. Zato što uslovi nisu bitno izmenjeni već 20-30 godina izborni i ja ne vidim zašto... Da li ćete ići kao stranka Slovaka? Mi ćemo ići na... Izvolite, dragi gledalci, ima uslov. Ovo je želju da se uključi. Izvolite. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite, dobro večer. Interesuje me šta vaš gost misli o velikom Bačkom kanalu. Hvala. To je verovatno najcrnja ekološka tačka u Srbiji ili jedna od tri najcrnje i to je problem koji već decenijama se priča i ne rešava. Prema mojim informacijama, aktuelna pokrajinska vlast je opredelila neka sredstva i obezbedila od donatora da to reši u narednom periodu. To je informacija koju ja imam, ali to jeste jedna od tri najcrnje ekološke tačke u Srbiji. Ljudi umiru, kod nas je poseban problem, mi svi po ustavu imamo pravo na zdravu životnu sredinu, a država nam to ne pruža i mislim da građani moraju da se bune. Pitali ste mi vi zašto ćemo mi ići kao zelena stranka, nama je sve jedno, kako vam kažem, mi dugoročno gledamo da izgradimo zelenu politiku i meni je sve jedno da li je sad cenzus 5 ili 3%, bitno nam je da narednim godinama i narednim izborima prvi put imamo autentičnu zelenu stranku, ove godine ćemo se, daj Bože, zdravlja i preregistrovati u veliku stranku, jer ćemo vršiti pritisak na vlast da promeni zakon. Govori se da će na izbori ići i neke druge zelene stranke. Zašto da glasamo baš za vas? Ja mislim da neće. Ako ih vlast ne pomogne, nema ko da ide, ali nema stranaka drugih zelenih. Jedna, dve koje imaju te prefikse u nazivu su već
odletele kod drugih. Ali vlasti je u interesu da što više birača izađe, pa svaki glas je bitan i svaka zelena stranka može da dovede 10, 20, 30 ljudi. Ako vidim da se pojavljuje lažna, mi znamo koji smo u toj temi koja je lažna, ja ću predložiti kolegama da mi ne idemo na izbore, da neću da se igram i da simuliramo neke opcije koje ne postoje na političkoj... Znači, još ovdje postoji mogućnost da ovdje ustanete. Pa ako vidimo to da se dogodi, ja ću predložiti. Da li ste ići sa nekim u koaliciju ako budete išli? Ili idete samostalno? Sljedeća nedelja je predsjedništvo stranke gdje ćemo doneti definitivnu odluku o tome. Neću da prejudiciram. Ono što ja znam od kad smo osnovali stranku je pokušavamo stalno da budemo autentični i samostalni. Kako ćete organizirati kampanju, kako naš gledalac reče, ne voli ta reč ili se osjeća kao repa, kako vi mislite da dođete nama na vrat? Mi smo na društvenim mrežama peta stranka u ovom momentu, pošto nas na državnim i drugim televizijama nećete vidjeti, sem na vašoj, ne šalim se ozbiljno vam to kažem, na društvenim mrežama naše objave vide na stotine hiljada ljudi i to je nešto gdje ćemo se mi fokusirati. Šta očekujete od narednih izbora? Očekujem da pokažemo da zelena politika u Srbiji je veća, snažnija, naravno i više poslanika i to je ono što nam je osnovni zadatak. Kako planirate da rešite probleme nezaposlenosti mladih u Srbiji? Pa, ja iskreno kažem, to nije, ne postoji čarobni štapić da se to reši, vi morate omogućiti u mnogim segmentima društva takav osjećaj da mladi nemaju želju da beže iz društva. Znači, kogod vam bude rekao zaposliću 100.000 mladih da ne ide preko taj će da vas laže, neistina laže i ne postoji čarobni štapić, ja verujem u procese, u faze, mi ovo društvo moramo dizati stepenicu po stepenicu da bude bolje, tako da dođemo jednom u priliku da nam mladi... Bez obzira što je vlada Republike Srbije rekla da su raskinuli ili zastali sa realizacijom ugovora oko zapošljavanja medicinskih zdravstvenih radnika u Nemačkoj, ja imam informaciju, neki dan sam baš bio, kako bi stariji rekli, u birou za zapošljavanje, ja to više volim da kažem nego kako se sada zove nacionalna. Da, ja zovem biro. Da, biro za zapošljavanje i pitao se kako je stanje, kaže gospodine Ćiriloviću, svaki dan preko agencije odlazi sijaset zdravstvenih radnika. Znači, farsa je što se tiče objave da medicinski radnici neće ići u Nemačku ili u druge zemlje, odnosno u Nemačku, zato što je sa ugovor. Kako biste rešili problem apatije, bezvoljnosti i depresije koja je zaokupirala naše ljude, naš narod. Mi smo pali teško. To jeste najveći problem. Kako mislite to da rešimo? To je najveći problem. Mi smo svi nekih godina pre 15-20 imali neku energiju, verovali da će se nešto menja. Mislim da je svako ljudi ta apatija broj jedan problem i da ona onda prouzrokuje i ostale loše stvari u društvu. Nedavno mi jedna prijateljica koja je došla iz inostranstva posle puno godina kod nas u Srbiju rekla sve ok, kafići puni, to svi znamo, lepe devojke i tako, ali kaže, ljudi, vi ste svi tužni, lica su vam nesretna, to nam ide na licima. Ja mislim da je tu odgovornost političkih elita da nam daju neku nadu da će biti bolje sutra, a ne da nas truju i svađaju jedne s drugima, međusobno ili sa našim komšijama. To se vidi i iz onih skrivenih kamera gde se ljudi smeju, gde je divota i pogledati, gde mene raspolože. A kada bi takvu skrivenu kameru u Srbiji sproveli, neko bi pucao na to. Dobio bi batine taj što je napravio, pa to svi komentari. To su kontraindikacije naše mentaliteta. Da li ste zato da se, naravno, ja smatram, ekologija apsolutno mora podhitno uvesti u škole i preciznije na fakultete i da li ćete se zalagati u kojoj meri? Mi imamo zeleni manifest, to je 10 tačaka šta je suština našeg programa. Tačka broj 6 je uvođenje ekologije u nastavni program u osnovnim školima. Tako da je nama to jedan od 10 prioriteta naše politike. Ja moram da kažem da kroz konkurse koje raspisuje gradska uprava za zaštitu životne sredine Novi Sad, to moram da pohvalim, jer stvarno treba one dobre pojave i pohvaliti. Svake godine se izdvajaju iz budžeta grada određena sredstva, da se ko želi da aplicira na tim konkursima i uglavnom su tog edukativnog karaktera projekti koji se pišu
i mnogo projekata se realizuje baš vezano za edukaciju učenika, đaka, kako najnižeg uzrasta, tako da do srednje škole. Pa gledamo i sad tu dosta radi, iako nismo često... Eto, moja organizacija je tri projekta takva realizovala i verujte da smo na terenu videli koliko je značajno, koliko su deca zainteresovana za zaštitu života. Da, znate šta sam primetio? Znate, je uvek bilo povika oko tih projekata, ko je gde otvorio rođak firmu. To nemate godinama, to ste primetili? Da, da. Pripuda nemate, moram prosto samo da kažem, s druge strane, jeste, Novi Sad ulaže tu dosta, ono što, gde ja imam često sukob je da bih ja voleo to brže i više i da se bolje, i da ta deponija se uredila već pre 5 godina i da smo niz drugih stvari uredili, ali... I da ove čuvare kontejnera zaposlimo da skupe one papire što pobacaju kad nisu u stanju da pogode kontejner, kad bacaju... Sad nemojte ući za jezik baš da ja se radim u toj firmi 10 godina i ja sam kao tehnički direktor čuvao kontejnere, obilazio svako večer. Znači, ovo je plusom perfekt. Znači, dobra, sistem dobre prakse. Verujte mi, kao tehnički direktor stavim u kola sina i uveče obilazim 2-3 sata grad i gledam, znaju radnici danas koji to rade. Da, ali imamo sad profesionalne čuvare kontejnera, znači to mi plaćamo poreske obveze. No, neće mi o tom. Ja bih morao da zaključim sa emisijom. Dakle, dragi gledaoci, ja sam večeras ugostio gospodina magistra Gorana Čabradija, predsjednika Zelene strane. Nadam se da ste zadovoljni sa večerašnjom emisijom. Žao nam je što se vreme tako, što vreme brzo proleti. Mnogo nisam rekao šta sam mislio. I ja mnogo pitanja nisam postavio koliko sam imao u glavi i kako sam se spremio za ovu emisiju kao i sve druge. Ja bih na kraju postavio samo jedno pitanje svima nama i da razmislimo o tome. Ima li iko živ u Srbiji da razume od kakvog je značaja i važnost da se građanima obezbedi čista voda, vazduh, zemljište i zdrava hrana i da pomogne da se Srbija transformiše u zdravo društvo koje je uređenije i bolje organizovano. Odlično pitanje. Ima sve više. Cilj je da imamo te ljude i u vladi i u državi koji vode državu. Na tome radimo. Sada oni to ne razumeju. Iako ne rade... Oni trenutno to ne razumeju. Da li ste videli da je Ana Brnabić, onaj tim njen, njihova rešenja, jeste videli na šta se odnose rešenja za zagađivanje? Pa na grad Beograd. Pa oni ne razumeju da grad Beograd nije Srbija. Oni prave zidove od mahovine u gradu Beogradu. Kakvi to veze ima sa, objasnite građanima, Bora, Krivelja, Smedereva. Znači, meni je to neverovatno. Ima sve više, bit će još više. Poenta je da takvi ljudi sede u vladi. Gospodine Čabrade, ja vam se zahvaljam na odvojenom vremenu. Hvala vama na zanimljivim pitanjima. Sutra možete pogledati u repriznom terminu i gledalci i vi i ja u 8.15 subotom. Objavit ćemo na YouTube, na društvenim mrežama ostalim i nadam se da je ova emisija realizovana po volji gledalaca i da su zadovoljni. Ako nije, sad će nas tuku ispred. Otvorili smo Pandorinu kutiju. Očigledno je da treba češće da gostujete u emisiju. Hvala vam na pozivu. I bit će mi zadovoljstvo da nam dođete ponovo. Hvala lepo. Dragi gledalci, želim vam laku noć i prijatan vikend. Do sledećeg petka. Svako dobro vam želim. Prijatno.